Vrste zavisnih rečenica. Za određivanje zavisnih rečenica prema značenju i službi ili funkciji važno je uvek znati i setiti se sledećih njihovih osobina. Kao prvo, nesamostalne su, što znači da van poznatog usmenog ili pismenog konteksta nemaju značenje i ne mogu se samostalno upotrebljavati. Drugo, dopune su glavnoj rečenici. Svojim značenjem upotpunjavaju i preciziraju značenje glavne rečenice. I treće, u službi su nekog rečeničnog člana. Mogu biti sve osim predikata, subjekat, atribut, apozitiv, apozicija, objekat i neka priloška odredba. Upravo poslednje, da su u službi ili funkciji nekog rečeničnog člana, obezbeđuje da se zavisne rečenice lako prepoznaju i određuju po značenju, jer svaka zavisna rečenica, samim tim, predstavlja odgovor na specifično pitanje koje se na osnovu jedinstvenog značenja složene rečenice nameće, kao kod određivanja značenja i službe padeža. Zavisne rečenice neodvojive su po službi i značenju. Pogledajmo. Smisao složene rečenice Marko ide na spavanje čim završi zadatak je činjenica da Marko ide na spavanje. Ova jedinstvena tvrdnja cele složene rečenice nameće pitanje kada Marko ide na spavanje. Odgovor je čim završi zadatak. I odgovor je sadržan ili iskazan zavisnom rečenicom u datoj složenoj. Pitanje kada karakteristično je za prilošku odredbu za vreme. Zaključujemo da zavisna rečenica, čim završi zadatak, ima službu priloške odredbe za vreme, pa je prema tome vremenska rečenica po značenju. Ili u složenoj rečenici otišao je na odmor gde stalno letuje. Pitanje za zavisnu rečenicu glasi gde je otišao na odmor, a jedini odgovor je gde stalno letuje. Pa je ova zavisna rečenica po značenju mesna rečenica, a po službi priloška odredba za mesto. Ili u rečenici Mira nam je u poverenju rekla da voli Jovana, pitanje za zavisnu rečenicu je šta nam je Mira u poverenju rekla, a odgovor da voli Jovana. Odgovor je zavisna rečenica koja je po značenju izrična rečenica jer je u službi objekta. Ili deca su našla knjigu koja je bila pocepana. Nameće se pitanje koju ili kakvu knjigu, pa je rečenica koja je bila pocepana odnosna rečenica po značenju odnosi se na imenicu knjiga, a po službi je atribut. Uopšte uzev, zavisne rečenice mogu se podeliti na izrične, kojima se izriče sadržaj glagola glavne rečenice, odnosne, koje se odnose na pojedine imenice u glavnoj rečenici i bliže određuju njihovo značenje, i priloške rečenice koje mogu biti mesne, vremenske, načinske, uzročne, posledične, namerne, uslovne i dopusne. Podela po značenju je definisana imenom koje se podudara sa nazivom odgovarajuće priloške odredbe.